Pozdrav svima, ja sam Lazar, barmen i miksolog u Buda baru. Moja strast prema koktelima traje 10-ak godina, a u Buda baru radim skoro godinu dana. Danas ću vam predstaviti neke od naših koktela kao i koncept naše miksologije. Uz svetske klasike možete kod nas probati i sve koktele iz Buda barova iz celog sveta, kao i koktele domaće radinosti koje ja i moj tim miksologa pažljivo pripremamo za vas. Jedan od tih koktela je i moj lični favorit koktel Put Svile, koji se sastoji od vodke, kamparija, soka od limuna, sirupa od vanile koje mi pravimo i pirea od maline. Ovaj koktel je savršen miks slatkog, gorkog i kiselog sa finom teksturom od belanceta. Dodat ćemo pirea od razberija, pirea od maline, leda i onda ćemo klasično da ga prošejkujemo. Pošto je čaša ohlađena, sipat ćemo naš omiljeni koktel. Da bi tekstura bila jako fina i penušava, igrat ćemo se malo i sa vatrom. Interesantno je da žene, odnosno naše lepše polovine, preferiraju koktele sa voćkastim i cvetnim notama, pa tako da za njih imamo dva koktela, Lost Little Girl i Gin and Flowers. A za one koji ne konzumiraju alkohol imamo jako veliki izbor domaćih, odnosno homemade iced teeva i bezalkoholnih koktela, odnosno moktela. Jedan od njih koji bi ja preporučio je jedan egzotični Aku Tiki moktel, pa da probamo. U Buda baru takođe organizujemo mixology radionice gde uglavnom dolaze zaposleni kompanija na team building. U našim radionicama je zabava apsolutno zagarantovana, a meni je drago što imam priliku da mogu da podelim sa drugima svoju strast, znanje i iskustvo prema koktelima. Pozivam vas da dođete u Buda bar, bilo da volite nešto klasično, nešto neobično ili bezalkoholno. Može se naći svašta po vašem ukusu, a meni će biti drago, kao i uvek, da vas ugostim i da uživate u mojim koktelima.